sve svodi upravo na to. Znači da ta neka, to je neki hibrid Bundeslige i J-lige, mislim tog trčanja tako besomučno kao što rade Japanci, tog Bundes futbala koji je bio pre recimo 10 godina. Sve se ide na ovaj snagu, da ne kažem na steroide, ali bukvalno jeste. I nema niti dobrih driblinga, niti dobro izrađenih akcija, to su uglavnom taktiziranja s nekim kontranapadima koji mogu da deluju zanimljivo, ali samo mogu. I to podsjeća, recimo, reprezentacija Španije, oni podsjećaju na neku vrstu igre Valencije, recimo, pre 10 godina. Ali kad se setimo ko je bio trener Valencije, da vidimo da su to opet isti ti hibridni delovi futbala, mi više nemamo futbal koji se igra kao futbal, lep na oko, to više nemamo. Znači, mi imamo samo, prosto, rezultat je važan. I to je to. I tako su se Englezi provukli. Mislim, zaista su se provukli, zato bih ja voleo da negde u finalu imamo Španiju i Holandiju, možda zato što ćemo imati lepši fudbal nego da to prođe Engleska, jer smatram da bi Španija deklasirala ovu englesku reprezentaciju. Možda grešim, možda je to već negde sve dogovoreno, ipak ja nisam fudbalski stručnjak, zaista, volim da ispratim svaki sport. Kako, ajde onda da se, pošto to još ne znamo, ajde samo da kažemo nešto o našoj reprezentaciji. Ja sam prestao da gledam našu reprezentaciju kada je bila još Jugoslavija je igrala sa Holandijom i izgubili smo 6-1 na tom prvenstvu. To se sećam. Znači, jednostavno mi uopšte nismo fudbalska nacija. Mislim, to što je Montevideo kao film, jel, uradio pa nas ponovo vratio tu priču nekakvog fudbala i da je ovde fudbal mnogo važan, ovde je fudbal najgori mogući sport. Znači, mi nikada nismo imali reprezentaciju koja bi bila uloženo u nju. Mislim, Dragan Stojković Piksi, na čelu reprezentacije, mislim, on čovek je dobar stručnjak za Japance i dobar je stručnjak u nekom drugom okviru. Međutim, ne on čovek odrešene ruke. Drugo, ne vidi se više ni motivacije kod njega. Ja mislim da je on završio tu karijeru i ovi igrači, nažalost, oni svi u svojim klubovima igraju dobar klubski fudbal na dobrim pozicijama, ovako međusobno mislim da kao i obično naša reprezentacija ne pokaže nikakav uspeh, baš zato što nema motiv. Ili sagori u toj želji da se nešto pokaže i onda se u prvoj utakmici posle nekog poraza ili ne znam nešto demorališu, kao što je to bio slučaj sada na ovom prvenstvu, ali mislim da mi preterano kao nacija polažemo, odnosno kao narod polažemo na taj fudbal i ne bih uopšte komentarisao dalje čak ni klubski fudbal, a ne reprezentaciju. To je moje mišljenje, da ovde mora da prođe mnogo vode da bismo mi nešto uradili po pitanju fudbala kao što su napravili